Veliki pozdrav, dragi zvezdaši, moje ime je Tatjana Šajković i želim dobrodošlicu nazad u program Uživo na Zvezdinoj televiziji. Nalazimo se u fanzoni, što znači da je sa mnom jedan vrlo važan gost. Moje veliko zadovoljstvo je da vam večeras pozdravim legendu Crvene zvezde, gospodina Pericu Ognjenovića. Dobroveče i dobrodošli na našu televiziju. Dobroveče. Mi ćemo večeras proći sve aktuelne teme iz Crvene zvezde, malo ćemo se osvrnuti na ono što je nekada bilo i evocirati uspomene. Pre svega mi otkrite koliko imate vremena danas da pratite utakmice Crvene zvezde. Pa dobro, da kažem, u zadnje vreme imam vremena, tako da uglavnom pratim naravno sve najvažnije utakmice. Pratim uglavnom sve utakmice Crvene zvezde, tako da zadovoljstvo mi je što ovaj period je jako lep za navijače Crvene zvezde i za bivše fudbalere. Imamo dobre utakmice, tako da lepo mi je na utakmicama Zvezde. Bogata karijera je i za vas. Da li poželite i sada nekada se nađete na terenu? Pa dobro, pogotovo kad su ove evropske utakmice. Ja mislim da svaki bivši fudbaler Crvene zvezde evocira uspomene iz tog perioda kad je on igrao, tako da pogotovo kad takve utakmice dođu na Marakanu, onda jednostavno sigurno u svakom od nas nešto zaigra i sigurno bi volio da se ponovo nađe na jednom takvom događaju. Mi ćemo se osvrnuti naravno i na domaće prvenstvo. Naši gledalci imaće prilike da vide neke od najzanimljivijih detalja sa utakmice u Ivanjici. Ja znam da ste imali priliku i da je ispratite. Eto, možda je nedostajalo malo sreće, dosta šansi juče imala je Crvena zvezda. Pa dobro, nedostalo je sigurno sreće. Crvena zvezda vjerojatno trebala zabeleži pobedu. Međutim, posle ovakvih utakmica, pražnjenja velikog ekipe, posle evropskih teških utakmica, jednostavno dođe nekad i do malog zasićenja, jednostavno neki bod u prvenstvu mora i da se izgubi. Tako da mislim da nije nikakav smak sveta, jednostavno će možda da vrati fokus ekipi na dalje utakmice. Crvena zvezda imala je fenomenalnu podršku, pre svega moramo na to da se osvrnemo. Evo i ovdje vidimo iza gola punu tribinu, oni su imali i parolu na kraju utakmice, zaista fenomenalno podržavaju naše prvotimce. Pa naravno, mislim kao i uvek, jedan igrač više, tako da jednostavno Crvena zvezda gdje god da igra, osjeća se kao da je kod kući, tako da to je neprocenjiva pomoć ekipi u principu u borbi za titul. Evo sada smo vidjeli šansu Veljka Simića, ovdje je Mirko Ivanić pokušao da matira golmana, ali eto, u ranom periodu meča, međutim, nedostajalo je možda tu malo sreće. Pa dobro, malo sreće, malo fokusa, kažem, uvek posle jakih evropskih utakmica vjerojatno dođe malo i do pada koncentracije, vjerojatno je to uslovilo da Crvena zvezda ne odnese sva tri boda. Dosta šansi, bar što sam ja pratio, je Crvena zvezda promašila, tako da nekad mora se izgubiti neki bod prvenstva. Ben je imao također nekoliko slobodnih udaraca. Koliko Ben nedostaje Zvezdi u Evropi? Pa dobro, sigurno da je igrač koji je puno dao Crvenoj zvezdi. Tako da jednostavno, kada je on u pravoj formi, sigurno da Crvena zvezda jako dobro ide. Jednostavno, kažem, prvenstvo je dugo, nailazit će utakmice gdje ni stranci neće moći da pružaju baš svoj maksimum. Ali dobro, ja kažem, eto, jedan možda izgubljen bod da bi vratio pažnju za naredne utakmice. Naravno, izuzetno gust raspored je i za naših fudbalera. Koliko je zapravo igračima teško da izdrže taj ritam danas? Pa jeste, izuzetno je teško, pogotovo što, mislim, još jedna otežavajuća okolnost su te evropske utakmice gdje su stvarno, gdje je ambijent, gdje su tereni i stadioni izvanredni. Jednostavno, koliko god da, ja znam kao bivši fudbaler, koliko god igrač želeo da pruža svoj maksimum u domaćem prvenstvu, uvek postoji ta neka razlika u pristupu igri. Tako da, jednostavno, nije lako držati, pogotovo treneru Miloviću, nije lako držati fokus igrača da uvek pruže svoj maksimum. Kažem, pogotovo kad igrate protiv Tottenhema i onda putujete u Ivanjicu uz dužno poštovanje Javora kao ekipe, naravno. Naravno, fantastičan je bio i naš golman Milan Borjan. On je postao fudbaler sa 37 evropskih utakmica, golman sa najviše evropskih utakmica u Crvenoj zvezdi. To je fantastičan podatak. Ja sam sigurna da ste i vi, kao i svi zvezdaši, oduševljeni njegovim učinkom. Borjan, stvarno, da kažem, evo, od kada je došao u Crvenu zvezdu, jednostavno je na jednom visokom nivou. Da kažem, verovatno je on imao po neki slab trenutak, međutim, stvarno je to sve ono minimum i samo bi mogo da mu poželim da brani ovako i još bolje.
Naravno, mi mu takođe želimo da nastavi istu tu fenomenalnu seriju. On se na tim zaista evropskim utakmicama ima dosta posla, mnogo više nego što je posla i u domaćem prvenstvu, tako da sigurno mu nije ni lako da održi taj fokus kada sa utakmice gde ima toliko šuteva dođe na utakmicu gde možda eto samo jedan moment može da odluči utakmicu. Pa to je ono što golman Crvene zvezde mora da se navikne. Znači jednostavno u domaćem prvenstvu će vjerojatno imati jednu, dve situacije u dve ili tri ili četiri utakmice, dok će u evropskim utakmicama sigurno imati više posla. Tu on mora da pokaže da je pravi, a ja mislim da Borjan to stvarno izvanredno radi. Kažem, eto, ne bih želeo da ništa menja u svom poslu, što bi se reklo, samo da nastavi ovako još bolje. Videli smo i tu priliku i 77 minuta, odnosno gol koji je poništen zbog ofsajda. Njegov strelac bio je Boači, eto, nezgodan ugao kamere, ali bilo je nekih pritužbi na suđenje upravo zbog ofsajda. Pa ja moram da priznam iskreno da iz ovog ugla, odakle sam ja gledao, da kažem i ovako, nisam mogao da ne bih mogao sa 100% sa sigurnošću da kažem da li je bio ofsajd ili nije. Jednostavno, verovatno, ako se neko iz našeg kluba bunio, verovatno da su to možda i pažljivije i bolje videli od mene. Ja stvarno bio bih nepravedan ako bih se izjasnio da li je bio ofsajd ili nije. Videli smo takođe i još šanse koje su naši fudbaleri imali do kraja. Nažalost, eto, reći ćemo rezultat 1-1, ali eto, Milan Jevtović kad god dobije priliku, zaista se čini da je odlično iskoristi. Pa to je prava stvar. Ja znam da pogotovo u veoma jakim prvenstvima mnogo puta se dogodi da klupa donese titulu. Tako da mene jako raduje da svi igrači Crvene zvezde koji ulaze, da kažem, sa klupe pružaju uglavnom dobre partije i često puta bukvalno oni preokrenu rezultat. Tako da i on je ovaj put dokazao da je s pravom u Crvenoj zvezdi. Na ovoj utakmici Vladan Milović izveo samo trojicu startera iz duela sa Tottenhamom. Koliko ekipi zapravo to može možda i da remeti neki ritam? Pa dobro, sigurno da remeti, ali kažem, velika su pražnjenja. Stvarno, Liga šampiona, pogotovo grupa u kojoj je Crvena zvezda, je izuzetno jaka. Jednostavno, mislim da trener ispravno radi što rotira ekipu, jer jednostavno ja mislim da je to jedini način da i te igrače sačuva za naredne utakmice koje dolaze. I eto, da kažem, eto, realno nema toliko puno povreda. Iako kad se poneka povreda desi, mi se zabrinemo ovde, međutim, ja mislim da je to sve normalno. Danas bez 20 i nešto igrača, jednostavno, veliki timovi ne mogu da izguraju sezonu. Videli smo na ovoj utakmici i prilike mladog Miloša Vulića. Ponovo je to bio sjajan korner, sjajan slobodan udarac, ali ovog puta je završio malo iznad gola. Pa dobro, znate kako, ponekad malo fali i sreće, jednostavno. Međutim, on treba da nastavi ovako da radi, jednostavno, neka će se kockice i poklopiti. On je debitovao protiv Bayern Ligi šampiona, potom je postao strelac na sledećoj utakmici protiv Olimpijakosa. Koliko to mladom fudbaleru Zvezdi znači? Sigurno da je to neprocenjive važnosti. Jednostavno, takve utakmice dižu fudbalera jednostavno i daju mu samopouzdanje, pogotovo, kažem, kad igrač jako mlad poput njega. Jednostavno, samo to treba da mu je podstrek, da nastavi da radi što bolje, a kažem, šansa će se ukazivati, on je mlad, ima puno vremena, puno utakmica ispred njega i mislim da je na izuzetno dobrom putu. Zvezda je do ove utakmice imala 7 pobjeda u nizu. Prvi su naravno veoma sigurni su na tabeli, drugi je Čukarički. Koliko je možda prvenstvo ove sezone uzbudljivije? Pa sigurno da je uzbudljivije, kažem, pogotovo Crvena zvezda u Ligi šampiona ima toliko tešku grupu da jednostavno Crvena zvezda verovatno ne pruža svoj maksimum u domaćem prvenstvu. Mene to raduje jer ipak mislim da ove utakmice u Ligi šampiona od toga veliki klub živi, jednostavno tu pokazuje sebe kao klub. Ja se nadam da Crvena zvezda ima snage, pošto po meni ima dosta kvalitetnih igrača i mislim da će i ove godine izgurati i u prvenstvu. Naravno, ta titula i donosi Ligu šampiona. Šef Milović konstantno ističe kako je upravo osvajanje šampionske titule glavni cilj njegovog tima. Koliko je teško sve to uskladiti, posebno s očekivanjima navijača? Pa kažem vam, to je posebna priča. Jednostavno, trener tu mora da pokaže i veštinu svoju, da osvežava ekipu kad god je to moguće. Mislim da iz godine u godinu i naše prvenstvo dobija pomalo na kvalitetu, tako da nije jednostavno dobijati utakmice kao ranije. Tako da nije lak posao ispred njega, ali kažem, mislim da Crvena zvezda ima dovoljan broj kvalitetnih i dobrih igrača da može da izgura na oba fronta.
Crvena zvezda već 3 godine za redom igra grupne faze evropskih takmičenja. Grupa i ove godine i prošle, naravno, izuzetno teške. Kako bi ocenjujete ovogodišnje zvezdine rivale? Šta reći, mislim, najbolje ekipe u ovom trenutku koje postoje u svetu su jednostavno su u grupi sa Crvenom zvezdom. Da li su, kažem, nijanse, stvar ukusa, da li više volite Tottenham, više volite Liverpool, više volite, znači, totalno nebitno Bayern. Jednostavno, teška grupa, po meni Crvena zvezda treba da shvati tu grupu kao jednu grupu u kojoj je čast igrati, jednostavno da pruži sve od sebe, da svoj maksimum. Za koliko će to biti dovoljno, vidjet ćemo. Ako se kockice poklopa, ja se nadam da hoće, barem da zauzmemo to treće mesto i mislim da bi tu bilo, da kažem, po meri za Crvenu zvezdu u ovom trenutku.